Energija neophodna za rad bazena dolazi. U ovom delu nam dolazi praktično ulazni vod za solarne panele, ulazni vod iz gradske toplane i elektrokotlovi koji služe za zagrevanje vode u bazenu. Sistem je tako napravljen da prepoznaje sam i pravi prioritete na način na koji smo mi definisali. Ako ima dovoljno energije od solarnih panela, sistem naravno uzima energiju samo iz solarnih panela. Ako je potrebna veća količina energije, preuzima deo iz gradske toplane. A gde je toplana? A iz gradske? A, iz energane, bravo. Iz energane Senjak. Ali u letnjim mesecima energana Senjak ne radi u letnjim mesecima. Da. Iz tog razloga su ova tri elektro kotla 120 kW koji su dovoljni da i u letnjim mesecima dogreva vodu. Ovo je energana. Ovo je praktično energana, da. I ovo je jedan jako zanimljiv sistem. Vidjet ćete skup cevi. Prosto je... Što manje koristili, bit će jeftinije za vas. Naravno što. I koristit će se svaka ovi solarni paneli. Pokazat će isplativost, međutim, treba će nam određen vremenski period, pola godine ili godinu dana, da vidimo kako sve to funkcioniše i da tražimo način da možda još nešto štedimo.